U prisustvu zaposlenih štićenika, ali i brojnih zvanica, presecanjem slavskog kolača obeležena je krsna slava Vaspitno-popravnog doma u Kruševcu Sveti apostoli Filimon i Onisim. Liturgiju je služio vladika Kruševački gospodin David. Velika je privilegija i čast da našu svetinju koja je izgrađena na ovakvom jednom mestu koje je preko potrebno ne samo zarad duhovnosti, već i zarad sprovođenja niza onih mera i aktivnosti koje mi u Vaspitno-popravnom domu sprovodimo prema našim štićenicima, sve u skladu sa programom postupanja prema njima, pa je uveden i ovaj deo gde oni imaju prilike da sada zajedno uz molitvu, uz liturgiju, ali i uz poverljiv razgovor sa sveštenim licem, kroz nastavu, ali i kroz sam taj razgovor prevaziđu neke svoje lične tegobe, neke lične dileme i okrenu se jednom zdravijem razmišljanju, jednom kvalitetnijem životu. Danas imamo prilike da po već nekom pravilu liturgiju služi njegov svetost episkop Kruševački gospodin David, što je takođe od jednog velikog značaja i za našu ustanovu, ali i za celu upravu za izvršenje krivičnih sankcija. Napomenuo bi i činjenicu da je u ovom prostoru po prvi put došao i jedan patrijarh srpski, Porfirije. Sve to ukazuje na to da zbog ne samo istorijskih činjenica koje obeležavaju ovaj prostor ovde na kom je izgrađen ovakav jedan objekat, već i sama ustanova i štićenici, sve ovo što mi radimo, prosto kao da se nalazimo na pravom mestu gde je ovakav jedan objekat omogućen za sprovođenje liturgije i približavanje svih nas Bogu, ne samo štićenika, već i naših sugrađana i po tome takođe naša ustanova i naša crkva jedinstvena u ovom sistemu. Koliko je ovaj verski objekat značajan za štićenike, ali i za zaposlene, a vidimo i da civilna lica mogu da uđu? Da, sam koncept je bio takav da je u većoj meri o svemu odlučivao episkop Kruševački gospodin David. To je nešto što mi kao civilna lica možemo da mislimo da je to nešto dobro ili loše, da bi možda moglo biti bolje, ali nekako u samom razgovoru kada smo krenuli sa idejom da se gradi taj dom, a obzirom da smo u tom periodu renovirali skoro celu ustanovu, došli na red i da izgradimo takav jedan objekat. I kada smo obilazili njegova svetost i ja površinu ovu na kojoj su nastanjeni svi ovi objekti u kojima žive i rade naši štićenici i službena lica, ovaj prostor se prosto nekako sam po sebi ponudio, pre svega što se kroz istoriju, kako sam to već malo pre rekao, na ovom prostoru su se dešavale velike tragedije, strašne stvari, mnogo mladih života je tu i mnogo izgubilo život, mnogo mladih ljudi je ovde prošlo kroz neku edukaciju, opet kroz istoriju, kroz neke druge oblike, tako da je nasušna potreba bila jednostavno da se sama duhovnost približi ovom prostoru i da baš sa tom sabornošću koju sada imamo, a to je da na jednoj liturgiji prisustvuju i naši štićenici, ali i svi ovi građani, sugrađani naše komšije ovde, da zajedno damo doprinos, da ne odbijamo jedni druge, već da se nekako skupimo, okupimo i da zajedno u životu koji je pred nama stvaramo neke dobre stvari. Vaspitno-popravni dom u Kruševcu trenutno ima oko 180 štićenika.